Dobar dan, jako mi je drago da sam ovde. Pa nisam bila u Palanci pa možda 10-15 godina. Da, bila sam na nekoj proslavi poslednji put, a stvarno je bilo davno. Da, povod naravno otvaranje novog salona Lilija. Kako ste došli do saradnje sa Lilijem? Pa Lili uvek angažuje tako popularne ličnosti kada su promocije, kada su otvaranja i neke posebne akcije i mi to radimo jako dugo. A sad kako sam počela da pišem knjige, onda su oni uzeli moje knjige u svoj sistem, tako da ja, pored toga što, eto, sačekujem kupce, što pričam sa ljudima, što se fotografišemo, I proda se neka knjiga, potpisuje. Divna promocija, znači divna saradnja. Jako, jako fina i korektna saradnja. Oni su zadovoljni i ja sam zadovoljna. Tako, nadam se da koristite njihove proizvode. Zato što ja svaki put ovde izađem sa punim kesama. Mislim, potrošim više nego što sam zaradila, ali sam zadovoljna. Jer stvarno imaju svašta. Pa ste, ja ispred kuće svoje imam Lili, jedan ili dva. I za ugla treći, ali nekako onda ne stignem da odem u kupovinu, ali ovde, pošto sam ceo dan, onda to prođem, pa polako gledam šta ima i kupim sve što mi je potrebno za domaćinstvo i za mene. Tako. A šta bi preporučili? Jel imate neki proizvod za koga ste posebno vezani? Pa, znate šta? Ovde možete da kupite i higijenu za kuću, hemiju, možete da kupite dobre kreme, možete da kupite lek. Evo, recimo, ja sam sad preklađena i uzela sam Ferevex u apoteci. Ima svega i svačega, a danas šta mi je interesantno, danas je ta akcija, ne samo danas, nego do nove godine, kupite, čuli ste za Maybelline kozmetiku, kupite nešto od njih i dobijete na kasi na poklon selfie stick. I evo sad ću ja da uzem selfie stick, ima u raznim bojama, onda ćemo se malo slikati, pravimo selfie, da. Pozitivni ste uvek i vaš osmeh trebali bi da patentirate. E pa kad bi moglo da se patentira, ja bih silne pare bi zaradila, tako? Jeste, jeste. Recite mi, što vam najviše prija u ovom periodu, zato što dugo godina ste nastradili deo šou biznisa, da li ovog perioda više sebi nađete kao pisac, kao aktor ili glumica, kako god, ili kao voditelj, nešto što isto je prepoznatljivo za vas, ili kao pevač možda? Pa i kao pevač. Znate, vrlo je lepo kad imate u sebi tih nekoliko talenata i onda sa njima možete i da se igrate. Ništa ne može da vam dosadi. I tako da vam je sve onda novo. A vi ste neumorni. Pa nekada i ja se umorim, pa onda kažem, e, danas sebi dajem slobodan dan, jel? Pa ne izađem iz pidžame i ispod čebenceta. Ali, šta ima prioritet od ovih svih stvari koje sam nabrojala? Da li je gluma, da li je muzika, voditeljstvo ili pisac? Pa u ovo doba godine, kada su proslave, kada su razna događanja, onda je to voditeljstvo i pevanje. Da, evo ja sutra putujem za Prilep. U mojoj Makedoniji. Da, u vašu Makedoniju idem, a u Skoplju ću biti recimo za Srpsku novu godinu. Tako da, uvek se nešto radi. Uvek se nešto radi. Počela sam da radim i svoju novu emisiju koja se zove Suzanin izbor na Koperniku s televiziji, na kablovskoj mreži. Ide nedeljom u 22. Koja je tema? Tema su preporuke iz mog iskustva, preporuke života, preporuke brendova. Pišete u knjigi. Da, brendova, destinacija, praktični saveti, svašta. Recite mi, ova nova knjiga koja se zove Kao da sam sanjala, e sad ukratko, zašto bi trebali da imamo u svojoj biblioteci ovu knjigu? Trebali biste da imate u biblioteci ovu knjigu zato što na veoma iskren i otvoren način govorim o svom životu, bez ulepšavanja, bez preterivanja, pišem o životu i sudbini žene. I kad pročitate knjigu, shvatit ćete da je sudbina žene na planeti svugde ista, bez obzira da li ste kasirka u Liliju ili ste mis sveta. Tako da, a živjela sam u veoma zanimljivim vremenima, jel? Jel bolje? Pa, da kažem, 80. su sigurno bile bolje.
90-te su bile gore mnogo. Ovde se piše o 90-ima. Prva knjiga Neukrotivo srce opisuje one mladalačke iz 80-te. Dobar dan, dobrodošli. Kako ste? Pa evo klinica 9. Odlično. Uživajte. Tako da knjiga je zanimljiva. Sve može biti, samo nije dosadna. Može da vas nasmeje, može Boga mi da vas rastuži. Da vas zamisli o neke stvari. Recite mi, koliko vas koštalo to što ste bili otvoreni, iskreni prema svojoj publici? I koliko je teško da se živi toliko godina, bukvalno da budete, ceo vaš život da bude javan? Znate šta, sve je stvar odluke. Sve u životu je stvar odluke. Jeste se pokajali nekad? Jel, kad se vratite godine unazad, jel bi isto sve to radili? Isto bi radila, možda bi negde bila malo opreznija, ali ja sam na vreme shvatila da je mnogo bolje u životu biti iskren. Prosto ne moraš onda da pamtiš kome si šta slagao. Yes, nego ovaj svet je sad kvaran. Nažalost, uopšte nije roza. I koliko to vas nešto nekad koštalo možda? Pa, znate šta, tokom godina, tokom karijere, naučite da trpite i udarce i da se nosite sa tim. Naučite da odbolujete izgubljene prijatelje, promašene ljubavi, promašene investicije, ali to je život. Nemojte očekivati da će život da bude bajka, zato što nije. A jeste imali možda neki promašaj u karijeri? Pa bilo je, sigurno da je bilo promašaja u karijeri, ali ne drastičnih. Ne možete da očekujete da će vam uvek sve biti wow, naj. Znači mora da ima uspona i padova. Mora da ima uspona i padova i morate biti spremni na to. Naravno, uvek će vas iznenaditi. Ono u što sam možda najviše ulagala vremena, energije, novca, to nije dalo nikakve naročite rezultate, ali s druge strane, slučaj mi je određivao velike uspehe. Tako da, u svakom poslu i faktor sreće je veoma važan, a ja sam ga imala i koristila sam ga obilato. Jeste. Za kraj, recite mi, šta mislite, da li zrelost više se stekne uz iskustvo ili možda uz godine? Pa sad, ako sa godinama nemate iskustvo, onda nešto tu nije u redu. Onda tu nešto znači da niste živeli. Iskustvo je sve ono što smo pokupili tokom života, i lepo, i ružno, i veselo, i tužno. I ako to ne umete da klasificirate u svojoj glavi, onda džaba ste krečili, džaba ste živeli. Život vam je... život se sastoji od smeha i suza. Slažem se. Zato što je kraj godine, po čega će vi da pamtite 2015. godinu? Pamtiću je po tome što mi je starija ćerka završila fakultet sa 22 godine. Pa se onda verila. Pamtiću po tome što je mlađa ćerka potvrdila da je dobro odabrala akademiju na kojoj studira fotografiju i kameru. Pamtiću po... U stvari to je bila jedna dobra godina. Dobra godina. Počela sam da radim tu novu emisiju. Promenio mi se život dosta. Postoji jako dinamičan. Pamtiću po tome što sam skinula 12 kilograma. I sad kad... Da li je moguće? Moguće. Tako da sam, to su neki rezovi koje, i neke odluke koje donesete u životu i onda vam sve nekako krene drugačije, krene bolje. 2016. što želite sebi, a onda i vaše fanove i svi oni koji vole vas? Sebi želim dobro zdravlje, snage imam, tako da izguram ovu prvu sezonu emisije Suzanin izbor. Verovatno ću ići u svatove, verovatno će mi se ćerka udati, možda ću postati baka, možda ću zavoleti zeta.
I dalje ste iskreni. I šta mogu da poželim svima vama? Volite sebe, a onda ćete voleti i sve ostalo. Budite vredni, radni i vratit će vam se. I nemojte da kukate, od kukanja vajde nema. Smejte se i uvek obrnite zbilju na šalu. Život će vam biti mnogo lakši. Evo ga, ajmo.